Predsednik gradskog odbora Ujedinjenih regiona Srbije u Nišu Branislav Jovanović ljut je na pisanje pojedinih medija koji, kako kaže, tendencioznim tekstovima pokušavaju da ga okrive za korupciju. Ovde se radi kao za, na primer, za prebrzu vožnju postupak pred prekršajnim sudom, što nisam tražio saglasnost za obavljanje drugog posla u Direkciji za izgradnju grada u vreme kad sam bio narodni poslanik. Smatrao sam da se ne radi ni o kakvoj funkciji, jer vi znate da u Skupštini ima poslanika koji su predsednici Skupština. Od pre mesec dana Branislav Jovanović više nije član Nadzornog odbora Puteva Srbije, jer je, kako kaže, bio politički nepodoban. Ovim potezom grad Niš izgubio je 70 miliona dinara za planirane projekte, kaže Jovanović. Čim sam razrešen te funkcije, pare su otišle na drugu stranu, jer je imenovan u Nadzorni odbor čovek iz Beograda, verovatno ka Beogradu, i ništa nema od tih investicija, ostali su nam samo bubonjski heroji. Ovakvim načinom rada, ovakvim pisanjem, neistinitim, neargumentovanim, jer sve to dolazi do određenih krugova, i naravno stvara se sumnja, a sve je to, rekao bih, informativno smeće. Jovanović ne krije svoje angažovanje i primanja i poziva da svi javni funkcioneri objave visinu svoje plate.